Bucaj lutkica, izađi i igraj se, trče i pevaju, oni se raduju. Bucaj lutkica, dva su drugara, sa svojim dragima igra ne završava. Bucaj lutkica, dođi i uživaj. Drugarstvo. Jednog toplog letnjeg dana bubamara Lutkica tražila je kako da izađe iz prozora. Hoću da doručkujem, pomislila je, a onda ću da se prošetam po livadi koja slatko miriše. Sa sobom je u šetnju ponela i svoja kolica. Možda pronađem nešto zanimljivo, pa pomoću kolica mogu to da ponesem kući, razmišljala je. Vau! Povika Lutkica. Ovo je prelepa trešnja, pravo blago. To će biti divan ručak. Pokušala je da stavi trešnju na kolica, ali bila je preteška. Koliko god se trudila, jednostavno nije mogla da je podigne. Baš u tom trenutku pojavio se puž boca. Zašto se mučiš, mala bubamaro? Pitao je Lutkicu. Zato što ne mogu da podignem ovu trešnju na kolica, odgovori Lutkica. Ne tuguj, ja ću ti pomoći. Ponudio je boca pomoć. Zajedno su jako lako podigli tu tešku trešnju. Lutkica se odmah uputila kući sa ukusnom trešnjom. Boca je tužno gledao za njom. Zar ne misliš da treba da podeliš trešnju sa mnom? Upita Boca i ljutito udari nogom. Ipak sam ti ja pomogao, ali ja sam našla trešnju, odgovori mu Lutkica. Neću da ti je dam, moja je. Puž se naljutio. Počeli su da vuku trešnju na sve strane. Neću da ti je dam, moje, reče Lutkica ljutito. Ali ja treba da dobijem svoj deo, povika Boca. Nastavili su da vuku trešnju napred i nazad dok se nije raspala na pola. Boca i Lutkica padoše na tlo. Na njihovo iznenađenje iz trešnje izađe razbesneli crv. Šta ste uradili sa mojom trešnjom? Promrmlja. Ta trešnja je bila moj dom. Dobro, nemojte da se plašite. Rado ću vam pokazati gde sam našao trešnju. Tamo ih možete naći još puno za jelo, a ja sebi mogu da nađem novi dom. Lutkica je pomogla crvu da se popne na kolica i svi zajedno se uputiše ka drvetu trešnje. Ubrzo su ga našli. Tlo je bilo prepuno trešnji slatkog mirisa koje su popadale sa drveta. Boca i Lutkica poskočiše od sreće. Ubrzo je crv zaspao, a Boca i Lutkica su lagano uživali u hrani. Bilo je prilično kasno kada su se uputili kući. Sa sobom su u kolicima poneli dve trešnje, jednu za Lutkicu i jednu za Bocu. Sunce je zalazilo kada su stigli Bocinoj kući. Jednu trešnju su izvadili i pozdravili se. Boca je dugo mahao Lutkici s prozora svoje majušne kuće. Boca je posle uzbudljivog dana jako brzo zaspao. Sanjao je kako skakuće sa Lutkicom okružen trešnjama i jeli su dok nisu napunili stomačiće. Lutkica je brzo stigla kući. Od tog dana Boca i Lutkica su postali nerazdvojni dobri drugari.